Dobro, sad sam malo razmišljao dok sam te čekao. Ljudski je dobijati i gubiti. Neću da pravim nikakav uvod, ali ovo je njima bilo veoma bitno. Mi smo samo hteli 10. pobedu, a stići do 10. pobede, to je veoma teško. Tako da, a i rezultat tako kakav je. Pravo gore, moramo vratimo osmeh i da nastavimo dalje. Tako je, malo je teže, navikli smo, uljuljkali se, čestitke ekipi Palanke na odličnoj igri. Nama dati 84 poena, baš je, da kažem, eto, teško, pokazali smo to u nekom periodu. I opet kažem, mi smo već pobedili utakmicu, u jednom trenutku imali 19 razlike, to je ono što meni najviše smeta, ali kažem, ljudski je jedan poraz, jedna pobjeda više vanja. Ove, realno nikome nije, vidim, i čitala ekipa, meni posebno, već smo uhvatili dobar ritam pobjeda. Ova nedelja je bila malo turbulentna, ali nas to ne opravdala, ja sam rekao da je... Dobro, ali vi ste već napravili veliki rezultat sa ovom mladom ekipom. Da. Idemo dalje, igraćemo play-off, tako da... Bravo, igraćemo, bit ćemo još bolji. Nije se srušio svet, imamo novu utakmicu. A trenutno je pao krov na glavu, ali ćemo probati da izađemo bolji iz ovoga. Ima puno lekcija koje možemo da naučimo realno. Tako da, kažem još jednom čestitke. Momci su pokušali sve. A, otišla nam je utakmica u jednom trenutku. Ja sam rekao da krivica je na meni, probat ćemo to da ispravimo. Dobro, ali ako vam protivnik da 17 trojki, Zorane, to znači da ipak teško je bilo dobiti meč. Tako je. Mi smo analizirali, pripremali utakmicu i došli do toga, tako da... Iskusna ekipa, sve ekipa koja ume da namesti ruku. Očekujemo, ja. Šta je bilo posle prve četvrtine? To ne mogu da oprostim. Pa, sebi, naravno. Bilo je lako, bilo je... Učinilo se da će biti lako i onda tako ode u krop. Zahvaljujem vama, idemo dalje. Idemo dalje. Sledeće će biti ova. Samo napred.